Poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju Vrt zdravlje. Nalazimo se u specijalnoj bolnici Merkur i razgovaramo sa ginekologom, doktorkom Slavicom Beloica Velimirović. Dobar dan i dobro nam došli. Hvala. Tema je zaista zanimljiva i o njoj možemo puno razgovarati, ali ja bih negde počela onako od početka da nam kažete važnost prevencije i redovnih odlazaka kod ginekologa. Pa sama reč prevencija znači ogromnu važnost, preveniranje zdravlja, jer zdravlje jedne žene u stvari predstavlja i zdravlje nacije. Zdravlje jedne nacije, jer ta žena treba sutra da rađa i na taj način da produži vrstu i da proširi tu naciju. Ono što je vrlo bitno, to je još u nekom mlađem periodu, čak u vrtiću ili osnovnoj školi, raditi sa decom i objašnjavati deci koliko je važno njihovo zdravlje i koliko su važni redovni pregledi i kontrole. Nažalost, u zemlji Srbiji to je još uvek tabu tema, gde se i u porodicama pravi tabu od svega toga, pa se devojčice i plaše da se pojave prvi put kod ginekologa. Neko optimalno vreme kada bi trebali da se jave i ne postoji. Ne može da se kaže u 14, 15, 12 godina. Naravno, odmah nakon dobivanja prve menstruacije, uspostavljanja nekog normalnog menstrualnog ciklusa, to se smatra godinu dana od prve menstruacije, kada dođe do redovnih ciklusa, tada se treba prvi put i pojaviti kod ginekologa, uraditi jedan ultrazvučni pregled, a naročito se treba pojaviti kod ginekologa nakon prvog seksualnog odnosa. Jer neki statistički podaci koji su rađeni u svetu, kod nas manje više i nemamo tih tačnih statističkih podataka, nakon prvog odnosa devojčice, pošto su i nezaštićeni odnosi, naravno, 70% devojaka se zarazi HPV virusom. To su neki svetski podaci. Ovi HPV virusi su strašno opasni jer su izazivači karcinoma. Međutim, sada postoje vakcine kojima može sve to da se prevenira i naročito su uspešne ako se koriste pre prvog seksualnog odnosa. One imaju efekta, sve što se da posle toga manji je efekat. I ove vakcine nisu svemoguće jer one štite od najonkogenijih, to je 16 i 18 virus, a postoje i virusi još 10 visokoonkogenih koji takođe mogu izazvati karcinom. Međutim, ne izaziva svaki visokoonkogeni virus karcinom zato što postoji prevencija svega toga. Znači, jedan od razloga zašto se treba javiti i javiti na vreme je u stvari to preveniranje tih opasnih onkogenih virusa koji izazivaju karcinom. Znači, i to se može sprečiti. Sve ono što nije normalna pojava, a to je ili pojačano krvarenje, ili pojačan sekret, ili neki bolovi u maloj karlici, ili crvenilo, svrab, peckanje, sve je to nešto što se ne javlja u normalnim stanjima. I tada se naravno treba javiti ginekologu bez obzira na uzrast. Mi u našoj ordinaciji imamo čak i devojčice od 3-4 godine koje majke dovedu nakon mnogo primljenih antibiotika, imaju kandidu koja ih jako peče, svrbi, boli, čak i neke druge bakterijske infekcije koje su opasne i naravno preveniranjem tih infekcija sprečavaju se mnoge druge bolesti koje mogu da se prošire na mokraćnu bešiku, na bubrege, da dovedu i do nekih fatalnih stanja. Znači, ne možemo da kažemo da postoji vreme kada treba da se pojavi, u stvari svaka ta situacija koja nije normalna dovodi nam pacijentkinju u ordinaciju. Ono što sam rekla da je tabu tema, nažalost jeste, i to je ono što je pogubno i za nas lekare i za društvo u celini, a i za medije, jer mislim da mediji mnogo mogu da pomognu i baš ovakve emisije ovakvog tipa neka odgleda 10 žena ovu emisiju. Neka od tih 10 žena 6 primi k znanju i neka nam se 2 pojave na pregledu pa smo uspeli. Razumete?
Tako da, znači, celokupno društvo treba da učestvuje u tome, jer mi imamo pacijentkinje koje dolaze na lečenje u Merkur, lečenje dijabetesa i one su tako iz nekih ruralnih sredina, da kažem, udaljenih mesta, nemaju autobuski prevoz, grad im je daleko, nalaze se u takvoj situaciji da ne mogu sebi da priušte da odu i sve to. I ja ih pitam kad ste bili zadnji put na pregledu, pa bila sam na porođaju. Porođaj mi je bio pregled i porođaj, a porodila se recimo pre 30 godina i to je zaista poražavajuće. I zato gubimo toliko žena, opet statistika koja je tačna, da recimo 2 žene dnevno gubimo od ginekoloških bolesti. I to je stvarno strašno. A sada kada bih recimo svi prihvatili ovu preventivu u lečenju i makar da se taj broj smanji, a znatno se smanji u odnosu na prethodni period, baš zahvaljujući ovom ranom otkrivanju papa testa, HPV tipizacijom virusa, jer recimo ti virusi mnogo žena su odneli, a ne daju nikakve simptome, oni ne bole. Oni se jedino otkrivaju kolposkopski i papa testom. Tako da, eto, to je nešto što ja mogu ovako da kažem u nekim najkraćim crtama zašto je prevencija važna i šta znači prevencija. Puno puta ste spomenuli decu i pomenuli ste HPV vakcinu. Ona je već dugo kod nas u primjeni. Mislim da većina majki koja ima ćerke to prati. Kada je negde idealno vreme da se dobije HPV vakcina? Dakle, da li treba da se sačeka da devojčica polno sazri, znači da dobije prvu menstruaciju, ili nije važna dob kada će dobiti? Pa smatra se od neke 15. godine, mada naša deca, na primjer, imaju seksualne odnose i pre 15. godine. Znači, sve što je pre prvog odnosa, to je u redu. I ima efekta. Zato što je statistika pokazala, to vam pričam svetsku statistiku, odnosno evropsku, da je posle prvog odnosa veliki broj devojaka se zarazi. Zato što kondomi nisu idealna preventiva. Ne mogu da spreče, zato što se prenosi putem kože. I ovi HPV virusi, posle kad se pojave, onda vakcina više ne pomaže. A vakcina pomaže samo kod ove grupe visokoonkogenih još nekoliko virusa. I još bih nešto napomenula. Možda imamo u Evropi i sreće što je taj evropski 16 i 18 manje onkogen nego recimo azijski 16 i 18. Verovatno njihovo podneblje, način života, već te azijske zemlje kako žive, ne bih ulazila sad u to, ali u suštini, znači, majke trebaju da razgovaraju sa svojom decom i to je jedan sa pedijatrom ili sa ginekologom koji se bavi adolescentnom ginekologijom i da preveniraju to, da urade što ranije. Negde se čini da savremena žena ima mnogo problema. Kada to kažem, mislim pre svega i na hormonske probleme, pa tu naravno se povlače i menstrualni problemi, pa onda stres na poslu, stres kući, dugo sedenje. Šta je zapravo sve to što utiče na zdravlje nas kao žena? Pa u poslednje vreme, recimo, pa nije baš poslednje vreme, ajde sad da se vežem prvo za način ishrane. Mnogo je hormona, mnogo je pesticida pušteno, više nemamo, starija sam od vas i imala sam sreću da živim u neko zdravo, srećno vreme kad smo jeli mnogo domaće hrane koja nije bila pokrivena pesticidima i hormonima, meso, kokošije, riblje i šta ja znam, nije imalo hormona. Naša deca se sve više i više hrane hormonskom hranom, a naravno i ovom brzom hranom koja je još gora. Znači, način ishrane. Žena koja radi, koja studira, devojka, prolazi kroz razne stresove, stresne situacije na poslu, u učenju, na ispitima i to je jedan ogroman okidač. Genetika koja se poremetila u zadnjih 10 godina,
Zatim, brojne bakterije i virusi, naročito posle korone, primetili ste da, recimo, zdravlje žene se urušilo mnogo i naravno i muškaraca, ali pričamo o ženama. I, nažalost, šta sam primetila, sve je više steriliteta. Sve je to uticalo i naravno pravi hormonski disbalans. Ono što je najosetljivije u organizmu žene, to je taj hormonski disbalans koji se pojavljuje jer je estrogen jedan jako čudan i vrlo važan hormon koji u stvari čini suštinu ženskog zdravlja. Estrogen reaguje na nekih 420 ćelija, a pošto je ćelija osnovna jedinica građe, znači ko zna na koliko organa deluje. Samim tim, sa tim estrogenom, kada dođe do tog poremećaja, javlja se taj hormonski disbalans gde sve više mladih žena gubi ciklus. Ja sam danas imala 3 žene gde je jedna izgubila u 28. godini ciklus, a druge 2 u 36. i 5. Znači, to je bilo pre 3 godine. Nema vraćanja sada na staro, jedino možemo hormonima da im pomognemo, jer će sve 3 upasti sutra u povišeni krvni pritisak, poremećaj lipidnog statusa. Najgore što taj estrogen deluje na kardiovaskularni sistem, znači na cirkulaciju, kako srca, tako i mozga, i zašto se kod mladih žena, na primer, javlja šlog ili infarkt, baš zbog toga. Onda se javlja, recimo, uleću u gojaznost, uleću u razne depresije, psihičko stanje se remeti, jer u stvari žena postaje starica. A naročito, posle izvesnog vremena javlja se smanjena gustina kostiju, osteopenija koja prelazi u osteoporozu, kosti koje su krte, žena hoda po sobi, po stanu i prelomi joj se noga, ruka, faktički patološka fraktura ničim izazvana. I to je sve što je strašno. Mi sad imamo invalide, veliki broj invalida, jer sve to vodi u invaliditet. Tako da, ne znam šta da vam kažem, može naravno da se spreči, može da se radi na tome. Ja vidim da mi ovde radimo, imamo sreću da radimo deksu, gustinu kostiju, i svaka žena koja uđe u ordinaciju, koja je imala preranu menopauzu ili neku tešku perimenopauzu, biva poslata ili kod psihijatra da odradi neku psihoanalizu ili kod psihologa, da joj pomogne u svemu tome, ili pak ode na gustinu kostiju gde preveniramo osteoporozu. Tako da smo zaista prošle godine imali mnogo prevencija osteoporoze i sigurno da žene neće dobiti osteoporozu. A naravno sa ovim lečenjem dijabeta, hipertenzije i svega toga sprečit ćemo i šlogove, i infarkte i to. Eto, znači kroz ginekološku ambulantu mora da se radi, ne smemo biti usko specijalizovani, moramo raditi malo na šire i sagledati stanje jedne žene, sveukupno njeno zdravlje. Znači, ne samo gledati da li ima ginekoloških problema, nego malo i porazgovarati sa njom, popričati, što je sad u zadnje vreme problem i zbog manjka radne snage i zbog vremenskog perioda i to, ali moramo da nađemo vreme, jer taj razgovor, ta anamneza koju dobijemo od pacijentkinje je mnogo bitna u procesu lečenja i svega toga. Pomenuli ste perimenopauzu. Čini mi se da se tek negde u poslednje vreme onako malo više priča o tome. Dakle, klimaks kao klimaks dolazi prirodno i tako i treba da bude, međutim ima i tih problema koji se javljaju malo ranije. Kako negde da primetimo, i imali ste verovatno iskustva da se dešavaju u nekim mlađim godinama života? Pa da, već posle 45. sada krenu te neke promene u smislu preznojavanja valunga, nesanice, vrućina u toku noći, nespavanja, razdražljivosti,
poremećenog ciklusa koji se javlja na 20 dana, na 18, na 15, 2 puta mesečno. U stvari, pravilan ciklus ide od 21. do 35. dana. To je, znači, krvarenje može da bude posle 21 dan ili posle 35 dana. Znači, u tom opsegu je normalno. Smatra se da je menstrualni ciklus normalan. Sve ono što se javlja kasnije, na primjer nakon 40 dana, 45 dana ili 2 puta mesečno je neuobičajeno obilno krvarenje i tada već nagoveštaj da žena ulazi u tu perimenopauzu. Treba uraditi hormonski status, to je jako bitno, uraditi ultrazvuk, uraditi opet papa i kolposkopiju, jer mogu i neke patološke druge stvari da budu uzrok toga, bolest grlića ili same materice, jajnika. Treba videti to i onda na osnovu toga, na osnovu tog hormonskog statusa i detaljne analize i pregleda, treba odrediti odgovarajuću terapiju, naravno i pregled dojki, jer hormone ne smemo da dajemo zbog toga što možemo da napravimo karcinom dojki. Treba raditi dozirano i treba raditi nakon sveobuhvatnog pregleda. A može da se spreči, postoje sada, naravno u ovim vremenima kada se i vantelesne rade sa 57 godina, kada se vraća ciklus i u tim godinama, znači pruža se ženi maksimalna mogućnost da bude majka, onda možemo i mi da preveniramo i tu u toj perimenopauzi da produžimo period menstrualnog krvarenja i da ga završimo sa nekim 50. godinama kad je idealno, a nego, na primer, pre 45. kad bi se svi one posledice o kojima sam pričala mogu javiti. 21. vek je, svi smo negde u tehnologiji, internet je dostupan, informacije su na sve strane. Da li još uvek postoje neke zablude i neki mitovi u koje verujemo mi kao žene? Da, još uvek postoje zablude. Ja mislim da je sada trenutno najveća zabluda žene su na društvenim mrežama, Facebook, Instagram i onda dogovaraju se tako, pišu jedno drugoj i često se prepisuju tablete, recimo, od drugarice do drugarice. Meni je doktor dao to, ajde probaj ti, meni je dao ovo, ajde ti probaj ovo. I zaista je to tako. Mojoj drugarici je dao lekar to, ja sam probala. Onda mislim da je to mnogo velika zabluda, da se treba javiti lekaru. Druga zabluda, postoji i strah šta će doktor da mi kaže. Pa neće meni valjda da kaže da imam ono najgore. Žene neće nekad i da se suoče sa istinom. Vole da odu tamo ko će da im priča ono što se njima sviđa i što je njima drago. Imaju taj strah od istine i kad osete da imaju neke tegobe i kad budu, naše žene naravno nisu glupe, čitaju, gledaju, informišu se i sve to, i kad imaju krvarenje posle u menopauzi, a naravno to krvarenje u menopauzi koje nastaje godinu dana nakon zadnje menstruacije, nakon prestanka menstrualnog krvarenja, ukoliko u kontinuitetu godinu dana nema ciklus, pa se pojavi, na primer, 14. 15. meseca, to je već nenormalno krvarenje i mora se javiti lekaru i obično se radi eksplorativna kiretaža, jer time dobijamo pH nalaz o čemu se radi. Da li je to neka dismenoreja, nešto, da li se pojavilo hormonski poremećaj pa je došlo do ponovnog krvarenja, ne mora da znači da je uvek karcinom. Ali da bismo dobili pravo stanje i pravu dijagnozu, naravno da moramo da uradimo histopatološki nalaz. Iako znaju za to, one kriju maltene od same sebe i onda se javljaju kasno. Onda kažu, pa imala sam ja to krvarenje, ovo je sad 3., 4. put kako ja imam, a imala sam zadnje pre 3 godine. I to je onda strašno, nema pomoći. Strašno je što ja stvarno ne mogu da vam kažem da nemam stres. Jeziv mi je stres, jer treba saopštiti, onda se ona veže za lekara, onda tugujemo zajedno, onda se borimo zajedno. Ima žena kojima i kažete,
morate hitno da se javite. Onda ona kaže, jo, pa ne mogu sad, imam posla, imam obaveza, sad sam ušla u neki privatni posao ili radi u državnoj službi, ali ima nešto što je preče, ili treba nešto da uradi u porodici, i onda se pojavi kasno i onda bude kukanje, jao, pa što nisam, pa kako nisam, pa se pojavljuju članovi porodice, pa deca, pa vam je to tek onda gungula. Tako da ima predrasuda mnogo i svi nešto čekaju i kao pa neću danas, ajde bolje sutra, bolje preko sutra, neka za mesec dana, pa kao ako mi saopšti nešto da se ja psihički pripremim. I to je, a ovo po društvenim mrežama što dopisuju, ja nemam ni Face ni Instagram, ali sam tako gledala neke komentare, čitala, to je jezivo. Šta one pišu? Kako daju savete? Kako? Ja sam pila ovo, pi ti toliko i toliko dana. Ma to je takva sloboda u korišćenju ne samo supstitucije neke ili nekih vitamina nečega, nego baš leka. Tako da, eto, mislim, zaista je i to jedan od faktora koji su uzrok svega i svačega. Radije ćemo, znači, nekim melem neprovereni praviti i koristiti nego doći za savjet lekara. Jeste, i to što naručuju, znate, pojavljuje se ona i naručuju neke čajeve, neke travke, nešto, naručuju neke tablete koje nemaju nikakvu deklaraciju. Skoro sam isto imala priliku da vidim za ciste neki lek sa Kosova. Nema ni ime, nema ni datum do kad se koristi. Ništa, stoji neka slova, hieroglifi neki njihovi napisani tamo na šiptarskom. I ja kad sam videla ženu... A zašto smo toliko lakoverne? Ne znam. Da li je lakše naručiti, kupiti, platiti, nego otići mnogima? Ne znam. Pa vidite i sami šta se, recimo, ja sam čula kad naručuju da dobiju u kutiji kamen, kažu. Mislim, kad je već to tako, a priča se, i dalje ljudi to rade. Mislim, ne znam, zaista mi nije jasno. Vi ste ovde nekako specijalna bolnica, sam naziv kaže, ali ono što kod vas postoji, to je zaista jedan dar, a to su mineralne vode i o tome već dugo vremena slušamo, koliki je njihov značaj za zdravlje žena. Pa ono što ja pričam godinama, i drago mi je da smo vratili pacijentkinje, vratili smo im veru u to prirodno blago, to je u stvari blagodet koja izvire iz zemlje. I šta ćete vi lepše kad imate u jednom mestu mineralne vode koje imaju zaista dobar efekat po zdravlje svakog čoveka, ne samo žena, nego i muškaraca, i dece, i starijih žena, i starijih muškaraca, uopšte ljudi. Znate, 4 su mineralna izvora u Vrnjačkoj banji, topla mineralna voda koja se najviše koristi u terapijske svrhe, naravno, pored tople mineralne vode, čija temperatura je 35,3 stepena, temperatura tela, imamo i 3 hladna izvora, to su jezero Snežnik i Slatina koja je malo toplija. U osnovi ove tople mineralne vode je da je prvo slabo kisele, neutralne pH reakcije, što retko koja voda postoji. Najsličnija voda njoj jeste Karlove Vari i Vichy u Francuskoj. Karlove Vari imaju i neke vode koje imaju veće temperature, ali one su drugačijeg sastava nego naša topla voda. Naša topla voda u sebi sadrži kalijum, natrijum, kalcijum, magnezijum, znači vrlo bitne elemente za lokomotorni aparat, za digestivni trakt, posle ću vam pričati zašto se sve koristi. Zatim imaju natrijuma, imaju bikarbonata, imaju silicijum dioksida, imaju silicijumovu i bornu kiselinu.
veliki je procenat silicijumove i borne kiseline, za razliku od ove dve strane vode, znači Češke i Francuske, koje nemaju toliki procenat silicijumove i borne kiseline, a silicijumova i borna kiselina su fantastični antioksidansi i oni su ujedno i nešto što se koristi za čišćenje svih infekcija, čak i infekcije oka. Tako da ono što mi imamo blagodet te tople mineralne vode zajedno sa ovim hladnim vodama je nešto što je retkost. I ono što mi trebamo da znamo, recimo da je sredinom prošlog veka Josip Pančić radio ispitivanje tople mineralne vode, a prva neka pisana dokumenta profesor Sima Lozanjić, ako se ne varam, 1874. godine je napisao prvu studiju o toploj mineralnoj vodi. Ja sam imala prilike da nađem studiju profesora Dinulovića, koji je inače pisao naše knjige iz ginekologije, košerstva. To su studije iz 90. godina. I one su pokazale, u stvari opisale taj efekat mineralne vode baš ono medicinski, kako bi se razumelo, jer do tada je bilo, ja kad sam počela da radim, mineralne vode su veliko koristile. Ja mislim, orošavanje preko 70 godina traje u specijalnoj bolnici Merkur. Do tada su bile malo onako i, kad je Suzana Mančić reklamirala to, malo je bilo i posmešljivosti od svega toga i nepoverenja. Međutim, kad vi pacijentkinju pošaljete na taj tretman i ona obavi te tretmane, najidealnije je recimo da se radi od nekih 15 do 21 tretman. To je najidealnije. Međutim, to su ranije žene radile, sada zbog zaposlenosti, prezaposlenosti od 7 do 10 tretmana i oni daju odlične efekte. Topla mineralna voda ima mehanički efekat, ima termički i hemijski efekat. Taj termički efekat svodi se na zagrevanje tela, što pravi hiperemiju, znači širenje krvnih sudova, zagrevanje kože, širenje krvnih sudova. Širenjem krvnih sudova bolje je dotok kiseonika u sva udaljena tkiva i onda zbog oksidativnih procesa koji se dešavaju i boljeg metabolizma, kako belančevina, tako i ugljenih hidrata, masti, svega toga, dolazi i do bolje resorpcije svih patoloških procesa. Jednostavno, sve ono što je vezano za zapaljenske procese, recimo pojačan sekret, upale jajnika, jajovoda, materice, grlića materice, sa ovim vaginalnim orošavanjem se otklanja. Zato što koristimo bivetice sa 5 litara mineralne vode u više navrata, znači čak se vrši ispiranje i sa 20 litara mineralne vode. Sam njen sastav, već sam vam rekla koje elemente ima u sebi, kakav je recimo blagi asepsol, bukvalno tako, deluje znači i protivupalno, deluje na sve te zapaljenske procese, otklanja ih u kratkom vremenskom periodu, a aplicira se direktno u zadnji svod vagine. Draženjem zadnjeg svoda vagine i grlića dolazi do neuroendokrinog refleksa, takozvanog Fergusonovog refleksa, gde se stvara oksitocin, hormon koji se jedino stvara u porođaju. Njega ima u malim koncentracijama u organizmu, ali se sa ovim vaginalno-cervikalnim draženjem, toplom mineralnom vodom, stvara u većim količinama i on izaziva kontrakcije materice i kontrakcije parametrija, znači muskulature jajnika i jajovoda, i na taj način dovodi do bolje, luče se gonadotropni rizli hormoni, gonadotropini, FSH i LH koji se luče u normalnom ciklusu, ali tu deluju direktno na jajnike i na folikulogenezu, na sazrevanje folikula i na ovulaciju. I sad žene koje se leče od steriliteta, recimo, one nemaju tu normalnu ovulaciju. Sa ovim našim tretmanom, kod njih se to uspostavlja.
Imali smo ovde mnogo pacijentkinja koje su posle nekoliko vantelesnih oplodnja spontano ostale u drugom stanju, bez ikakve pomoći hormonske, verovatno su imale depoje već u organizmu i naša mineralna voda im je potpomogla tome svemu i one su spontano ostale u drugom stanju. Takve žene su prenele naravno svojim drugaricama koje su došle i mnogima se to pozlatilo. Kako je to bilo sa godinama, ja sam posmatrala da taj efekat tople mineralne vode je fantastičan, da smo mnogo manje koristili hemijskih preparata, mnogo manje antibiotika, mnogo manje vaginaleta. Ranije se recimo Escherichia coli lečila ogromnim količinama antibiotika, to smo mi ovde izbacili i krenuli smo sa lokalnim tretmanom, pravljenim vaginaletama po antibiogramu i orošavanjem. Tako da smanjili smo to, smanjili smo dužinu bolovanja na neki način, dužinu lečenja i na kraju krajeva i finansijski efekat je poboljšan, žena je morala i da kupuje brojne preparate i to sve. A onda, gledajući kakav je efekat te tople mineralne vode na sam proces uspostavljanja funkcije endosalpinx endometrium, znači normalne funkcije stvaranja folikula, ovulacije i svega toga, onda smo krenuli sa tretmanom pripreme za vantelesnu oplodnju. Pa pošto imamo, pored tople mineralne vode, imamo recimo i blato, peloid, koji je zeolica kopaonika sa Pančićevog vrha, pomešan sa našom mineralnom vodom, gde proces mineralizacije dugo traje ovde i naravno to se sve steriliše, znači sterilno je i tu se aplikuje lokalno ili na celo telo. Onda smo krenuli sa stavljanjem blata na krsta i karlicu, potom se ide u mali bazen dole u Peloid centru, to je jako lep, gde se ona kreće žena, pravi i određene aktivnosti, znači relaksaciju cele pelvične muskulature, kreće se, radi vežbe u bazenu, kreće se, pravi relaksaciju i same sebe, jer vrlo je važno iskoristiti i ove naše mikroklimatske uslove koje imamo u Vrnjačkoj banji, gde ona pravi potpuni relaks duše i tela, jer su sve one opterećene jako psihički, i posle toga ide na vaginalno orošavanje, ako treba ide na klizme, to je ispiranje creva toplom vodom, znači na jedan kompletan detoks. Ako je žena pušač, a sprema se za vantelesnu, ide na inhalacije na usta i nos, na čišćenje pluća, znači kompletan detoks organizma i onda posle tih tretmana od 2 nedelje ona odlazi na embriotransfer, na vantelesnu oplodnju, na kliniku gde je već dogovorila sve to. Što se tiče pijenja voda, to je jedan drugi način lečenja, sve vode se piju, kontraindikacije su vrlo male, čak i ljudi koji dolaze posle hemioterapije i posle zračne terapije, nemaju, recimo, orošavanje žena posle zračenja, postoji određeni broj godina koji se poštuje od 3 do 5 godina, zavisno kakav je tip imala, šta je rađeno, da li je rađeno operativno ili je bilo inooperabilno, ali za takve osobe imamo čajeve, ispiranje čajevima, radimo, znači, kantarion ili najčešće kantarion čaj, ispiranje time, žalfija se isto koristi i one baš budu, recimo, i od strane profesora preporučene da dođu na takva ispiranja i dolaze ovde kod nas, a posle tih godina kada može da koristi mineralnu vodu, onda one dolaze i 2-3 puta godišnje, jer zbog te suvoće, zbog opekotina posle zračne terapije, odlično je ovi naši tretmani. Pijenje vode je samo kontraindikovano, recimo, kod kamena u žučnoj kesi, topla voda se ne pije, već jezero i snežnik mogu. Ne pije se kod akutnih, recimo, pankreatitisa, akutne upale želuca, žučne kese,
Kod tih akutnih upala koje se leče, posle lečenja naravno nastavljamo sa korišćenjem mineralnih voda i recimo ove mineralne vode imaju stvarno jako dobar efekat, Snežnik i jezero, u kombinaciji koriste se kod kamena u bubrezima, koriste se kod dijabetesa, kod hipertenzija, čak i kupanje u mineralnoj vodi zna da smanji arterijski pritisak, jako je dobro kupanje u mineralnoj vodi, pravi kompletan relaks i deluje na smiri tonus mišića i smiruje arterijski krvni pritisak. Što se tiče Slatine, ona je toplija voda od Snežnika i od jezera, temperatura njena je negde 16,3 stepena, ona je puna gvožđa i nju koristimo kod anemija, koristimo je u kombinaciji sa Snežnikom i toplom vodom i kod recimo peska, kamena, kod nekih bolnih stanja tada i koristimo je kod dece za apetit, za recimo kod manjka gvožđa i za jačanje apetita kod dece i ona je jako pitka, znate i sami, već probali ste vode, tako da zaista toliki dijapazon svega toga što možemo da koristimo, znači kupanje, unošenje peros, pijenje vode, kupanje u vodi, unutrašnje ispiranja debelog creva. Imamo mnogo više ljudi koji rade u inostranstvu i koji veruju u ove vode i koji dolaze mnogo češće nego i naših ljudi, razumete? Zato što, recimo, oni su te muke rešili ovde, rešili su se tih muka i njima je nekako banja, ja imam pacijentkinju koja dolazi, znam je već 15 godina iz Australije. Ona svake godine dođe 2 puta godišnje samo radi ispiranja creva i orošavanja, jer je imala mnogo problema, imala je mnogo operacija i kaže da je ništa nije pomoglo koliko Vrnjačka banja. Tako da, ogromna je ova blagodet, mislim da još uvek nije iskorišćena u pravom smislu, da imamo još mnogo kapaciteta da koristimo to, da imamo mnogo drugih načina još da to iskoristimo, jer smo na neki način jedini koji još uvek koristimo to prirodno. Svi ovi u inostranstvu, u svetu, recimo Viši banja ne postoji kao banja, nego koriste u kozmetičke svrhe. Oni su tu mineralnu vodu iskoristili za one micelarne vode, za kreme, napravili bum u tome i tu su našli sebe. Karlove Vari, koje isto imaju sličnu vodu kao naša, samo što je naša jača, oni tu i dogrevaju i zagrevaju, drugačije rade ta orošavanja, drugačije rade klizme. U stvari rade komercijalu, ono što mogu da prodaju, a mogu jer su im Nemci blizu, oni penzioneri koji sve daju na svoje zdravlje, znate kakva je njihova svest. I naravno status kakav imaju i blizina im je tu, tako da ono što je kod nas još uvek ostalo prirodno i sačuvano, to je zaista ovde u Vrnjačkoj banji. Dakle, nama samo negde nedostaje ta zdravstvena kultura, a inače sve ostalo imamo na raspolaganju. Jeste, ta zdravstvena kultura i to je ono što ljudi recimo više vole da odu negde na neku destinaciju koja je kao vau i da ogromne pare utroše, a u stvari ne koriste im zdravlju ništa. I čak se tresu, evo sad ovi iz Dubaja, ja ne znam odakle, ne mogu da se vrate. Bolje su došli u banju za te pare. Zaista ste dali pregršt informacija i ko želi da čuje, i baš ono s početka što smo pričali, da više ne budu ni zablude, ni bilo kakva drugačija razmišljanja, imali su priliku da čuju od vas šta sve to zaista nudi banja. Ali imate negdje onako za kraj emisije da kažete neku poruku ili neki poziv? Šta biste im rekli na kraju? Pa znate kako, od nas je toliko lekara u specijalnoj bolnici Merkur i na jednom mestu mogu da urade za kratko vreme sve. Recimo, ginekološka ambulanta radi papa test, kolposkopiju, ginekološki pregled, ultrazvuk ginekološki vaginalnom sondom ili običnom sondom i radi ultrazvuk dojke.
Znači, vi na jednom mestu imate kompletan sistematski pregled žene. Neurološka ambulanta, pregled, MNG, ono što je bitno za polineuropatiju, za bolest nerava, mišića i svega toga, znači, kompletno. Fizikalna terapija je ovde, fizijatri su ovde, a kompletna fizikalna terapija, ja mislim, trenutno u Srbiji ni jedna banja, ni jedna klinika nema takve procedure fizikalne koje mi imamo. U Merkuru imate od internista, kardiologa, preko očnog lekara, ortopeda, kožnog, neurohirurga, gastroenterologa, nisam valjda specijaliste ishrane, endokrinologa, nekoliko endokrinologa, što nijedna klinika u Beogradu nema to. I ne možete tom brzinom da stignete. Radi se DEXA pregled gustina kostiju, radi se pregled mekih tkiva, rade se dopleri ruku, nogu, rade se dopleri vrata, pregled inguinuma, mekih tkiva drugih, radi urolog, radi se kompletan urološki pregled, pregled abdomena, tako da ultrazvuk srca, rade se kolonoskopije, gastroskopije, to je sve ono što spada u domen pregleda. Juče je, recimo, mene zvala jedna moja komšinica kojoj je u Kraljevu zakazan pregled kardiologa za 28. juni. To je kao najbrži termin. 28. juni. Mislim, to je, ja verujem da su oni u haosu, da imaju mnogo posla i sve to. Ali zakazivati takve preglede 2-3 meseca, pa ako je to hitno nešto, da li će taj čovjek da doživi sve to? Mislim, razumete me? I sada, na primjer, jeste da se ovde plaćaju pregledi, ali su cene stvarno, mogu vam reći, evo sad ću da vam kažem, jedno orošavanje košta 500 dinara, jedna klizma košta 500 dinara. Da ne budem banalna, ali ko će guzu da vam opere za 500 dinara? One žene što idu i čiste one nepokretne, ja sam čula da uzimaju po 2-3 hiljade, da promene pampers pelene samo. Razumete? Tako da pregled ultrazvuka je od 2800 do 3500, zavisno šta. Damo mi mnogo para za gluposti. Za razne gluposti damo novac. Zaista je tako. Tako da će žena pre da ode, recimo, kod kozmetičara, kod frizera, kod pedikira, kod manikira, i to mnogo češće, a lekara će zaobići. I to joj nije skupo. Ja kad sam čula koliko košta izvlačenje pramenova kod, zaista nemoj sad neko da smatra da ponižavam, daleko od toga. Svako zanimanje je zanimanje za sebe i svaka škola je dobra škola za sebe i sve to. Ali koliko izvlačenje pramenova košta kod frizera? A oni se nekad izbeče na cenu od 3000 za specijalistički pregled. Znate? Tako da imate sve na jednom mestu i nema tu čekanja, sve se zakazuje, sve se brzo zakazuje i zaista nema dileme zašto ne doći. Dakle, ovo je zaista jedna divna poruka, doći u banju, odmoriti se, uživati i u čistom vazduhu i u termomineralnim vodama koje imate, a završimo sve na jednom mestu, tako? Da, i u lepom ambijentu, jer zaista nam je banja prelepa sada i stvarno imaju gde da dođu i za svakoga ima, da se i njihova deca zabave i oni da se zabave i da se male bebe šetaju. Zaista za svakoga ima i za kućne ljubimce čak ima mesta. Čula sam da imaju mnoge koji čuvaju te kućne ljubimce i to, znači ne moraju da razmišljaju da ih ostave negde i ima za sve. Hvala vam na izdvojenom vremenu i razgovoru i hvala na ovim divnim informacijama koje smo dobili od vas. Ja se nadam da, kako ste na početku rekli, da dođu 2 žene pa smo uspeli, tako? Da dođu 2 žene od broja koji budu slušali, gledali ovo, pa ćemo biti prezadovoljni. Jer u stvari ne moraju da dođu ovde, neka odu u dom zdravlja, neka odu bilo gde. Samo nek ta svest se diže, jer 2 žene gubimo dnevno.
to je zaista poražavajuće i alarmantno. Jer ono što sam rekla na početku, da je zdravlje žene zdravlje jedne nacije, jer svaka žena je nas rodila. I mi smo rodile nekoga i ta naša deca će roditi nekoga i to je u stvari kroz njihovo zdravlje se ogleda i zdravlje nacije. I zdravlje nacije na kraju krajeva i dužina trajanja jedne nacije. Jeste. Nažalost, dužina trajanja jedne nacije koja, bojim se, da nećemo trajati još dugo ako bude ovako. Ja se nadam da su žene čule i da sve one koji imaju problem sa sterilitetom svakako prvo od vas potraže pomoć, da ne slušaju priče rekla kazala, da negde ne idu na neke invazivne metode, nego da dođu prvo ovde kod vas u Merkur, pa ćete vi odavde lakše sve. Naravno, u svakom slučaju uvek smo raspoloženi za pomoć i da vam kažem nešto, nikad sama ne radim to, nego uvek radim zajedno sa endokrinologom, jer subspecijalista endokrinolog je neko ko radi sa hormonske statuse, koji radi sve to i zaista imamo jako dobre endokrinologe sa puno iskustva koji posećuju i svetske kongrese i radimo te nove metode, savremene metode. Znači, nije lečenje od pre 100 godina, nego pratimo trendove. Tako da ništa, taj naš način lečenja ne zaostaje na bilo kojoj klinici koja se radi u svetu. Tako da zaista, zašto da ne, i treba tako da se radi. Hvala vam još jednom, zaista je bilo samo divno razgovarati. Poštovani gledalci, bila je i ovo još jedna emisija Vrt zdravlja. Ostanite uz naš program.